Ja sam samo, recimo, na početku ove pandemije napravio jedan tekst na sajtu u kome sam sve ovo što je malo pre rekla Milka napisao spisak uređaja koji mogu da ponište viruse. Znači, spisak uređaja koji rade na frekvenciji virusa. Čim radi nešto na frekvenciji virusa, on ga može neutralizati. Dovede ga u rezonansu. Rezonansa podrazumeva onu ravnu liniju. Znači, ako ti napadneš srce, možeš da izazoveš ravnu liniju i on je gotov. On ne radi više. To važi za virusa. Čuveni caperi koji su iz Vancouvera, tako da. Znači, kada je to? Abramsova magična kutija je stara više od jednog veka, koja je imala iseljivost preko 80%.